Dobar dan. Dobar dan. Jeste li vi ovde, šef? Ja. Izvolite. Hvala. Sedite. Kafu? Može. Može i neko piće. Viski, na primjer. Jedino čivas, ako imate. Nažalost, čivas nemamo više. Ili Jack Daniels. Ima samo Ballantine. Ništa, onda ću samo kafu. Marijana. Da isključim telefon, uključim klima uređaj i donesem kafe. I obnovite zalihe viskija, molim vas. Molim. Nemamo više čivas, ni Jack Daniels. I molim vas, popunite ove rupe. Pa? Izvolite, gospođo, slušam vas. Oprostite, vi ste? Vukašin. Golubović Vukašin. Malina Vojvodić. Drago mi je. Ne znam da li sam došla na pravo mesto. Budite sigurni da jeste. Pa niste još čuli šta tražim. Slušam. Potreban mi je jedan pravi muškarac. Ako tako nešto još postoji. Na koga mogu 100% da se oslonim. Razumete? Apsolutno. Imate li tako nešto? Mora bi da pogledam. A kako bi po vama trebalo da izgleda taj pravi muškarac? Izgled mi nije važan. A neki poseban zahtev? Samo da je pošten. Aha. Možete li tako nešto da mi nađete? Pogledat ću. Uz garanciju, naravno. Molim? Uz vašu pismenu garanciju. A to, razume se. Ali bih prethodno da vas pitam. Pritom ću, nažalost, morati da budem indiskretan. Da? Da li vam tako nešto treba za jednokratnu upotrebu ili za sklapanje braka? Gospodine, ako morate biti indiskretni, ne morate biti neprijatni. Zar vam ja ličim na ženu kojoj vi treba da nađete bračnog ili bilo kog drugog partnera? Ja se izvinjam. Pogledajte me slobodno. Pogledao sam. Takvih partnera ja, gospodine, imam dovoljno. Ne sumnjam. Mogu od njih živu ogradu da napravim. Verujem. Od atleta do intelektualne elite. Šta kuđa vole, ja treba da vam nađem onda? Muškarca. Ali ja ne znam šta vi podrazumevate po tim terminom. Da ima petlju. Zašto? Za rizik, gospodine Vukašinoviću. Muškarca tražim da bi za mene obavio posao skopčan sa izvesnim rizikom. Da ukoka nekog? Zar vam ja, gospodine Vukašinoviću, ličim na ubicu? Pa ja ne ličim na Vukašinovića, ja sam Golubović. Ni ja, kao ni vi, gospođo, ne obraćam mnogo pažnju na izgled. Važno je da posao bude čist. Posao je čist. Samo treba petlja. Tačno. A zar od te vaše silne žive ograde i te intelektualne elite niko nema petlju? Pa ako je neki od njih ima, on bi to uradio za mene džabe. A vi nećete džabe? Ne. Zato što to posle košta mnogo više. A ja volim da platim odjednom, a ne da posle dugujem celog života. E, vi, gospođo, imate veoma loše mišljenje o nama. Ja, gospodine, nemam vremena da meditiram o kvalitetima današnjih muškaraca. Ako nađete nekog ko hoće da rizikuje, da radi puno i neće da me prevari, javite mi. Izvolite moju vizit kartu. Bogato nagrađujem. Pardon. Kafa. Ne, hvala.